Jesu upaljeni? Dame i gospodo, poštovani prijatelji i kolege, dobrodošli na prvo veče u okviru manifestacije Nedelja novosadskih pisaca u organizaciji Društva novosadskih književnika u saradnji sa Gradskom bibliotekom u Novom Sadu pod pokroviteljstvom Gradske uprave za kulturu grada Novog Sada. Književna scena je na neki način kao i kultura dostigla svoje vreme kada je potrebno da dobije pravo mesto u društvu koje zaslužuje i to na pijedastalu. Grad Novi Sad je postao Evropska prestonica kulture 2022. godine, a sve publikacije Društva novosadskih književnika potvrđuju tu činjenicu. Pored grupe priznatih, poznatih i ostvarenih autora koju čine eminentni književnici Novog Sada, svi almanasi, pa tako i ovaj, predstavlja kako najznačajnija imena nacionalnih zajednica Vojvodine, tako i mlade autore pred kojima je vreme književnog ostvarenja. Autori u almanahu DNK drame su predstavljeni jednim dramskim delom, a takođe i biografijom sa bibliografijom i svojim portretom. Almanah DNK drame je važan kako za sam grad Novi Sad, tako i kao jedna mala karika u velikom lancu koja predstavlja metaforu za unapređivanje multikulturalnosti, književnih i kulturnih života, promovisanje pravog vrednosnog sistema i podneblja gde stasavaju i stvaraju književna imena koja kroz svoj rad daju pečat i kvalitet književnosti u svakom smislu. Svrha ovih almanaha, pa tako i almanaha DNK drame, je da se jednog dana kroz njih prepozna naše književno vreme. U večerašnjoj promociji almanaha DNK drame u okviru manifestacije Nedelja novosadskih pisaca uz priređivača Zorana Đerića svoje dramske tekstove predstavit će i ugledni pisci Nenad Šaponja, Franja Petrinović, Ivan Negrišorac, Goran Ibrajter i Tijana Grumić. Na samom početku pozvala bih predsjednika Društva novosadskih književnika Nenada Šaponju da nam se obrati. Izvolite. Dame i gospodo, struja. Dobro večer, dragi prijatelji. Ovo je treća manifestacija Nedelja novosadskih pisaca koja je tu nastala u doba korone. Sad smo se i posjetili u razgovoru o tome, ne bili mogli u stvari da komuniciramo pošto smo 20. bili zatvoreni skroz i nismo imali ni publike, ništa, i onda smo upravo ovde, zahvaljujući Gradskoj biblioteci u Novom Sadu, u ovom prelepom prostoru, u stvari nedelju dana snimali priča o našim knjigama, priča o našim članovima, i koliko znam to je bilo veoma posećeno, bio je live streaming i na YouTube-u, mislim na našem YouTube kanalu, mislim da je bilo preko 3 ili 4 hiljade pregleda. Što je onako lepa stvar i možda mi je putokaz za u buduće. Prošle godine smo takođe imali, iako je korona jenjavala, i evo sada ponešto tu smo. Ove godine, kao i svake, planiramo 5 večeri, takva je nedelja, predstavljamo naše almanahe. Almanah, u ovom slučaju, mi smo objavili 4 almanaha do sada, odnosno 3 su izašla, almanah proze, poezije, eseja i evo ga 4. almanah drame, čiji je priređivač Zoran Đerić, koji je insistirao da imamo dramu, da vidimo, u stvari to je možda najkompleksnija stvar i za prelom i zbog veličine, zbog obrade, zbog teksta, a kao što i znamo, dramski tekstovi se i ne štampaju nikada dovoljno i nisu prisutni u javnosti, tako da ovo jeste upravo možda povod da malo drugačije svetlo bacimo
dramsku književnost, da vidimo da bude prisutna među nama. Sutra ćemo, kao što vidite, imate ovde program, predstaviti jednu specifičnu antologiju Novi Sad zavičaj dečije poezije, Pop Đurđeva, koja je nakon Novi Sada pesničke prestonice, nakon ove priče o Novom Sadu, isto jedna od antologijskih izdanja. Zatim idu promocije knjiga naših članova. Imaćemo i nagrađenog člana Radovana Vlahovića u petak. I imamo Novi duhovni most, 4. put ove godine, Novi Sad, Nižni Novgorod, opet je Zoran Đerić priređivač. Nakon Novog duhovnog mosta sa Temišvarom, sa Bratislavom i sa Budimpeštom. Eto, to je ukratko najava programa. Nadam se da ćete biti prisutni na njemu i da ćete uživati u programima. Hvala vam. Zoran Đerić u Novom Sadu živi od 1979. godine. Objavio je 16 pesničkih knjiga, takođe kritike, studije, antologije. Kao što smo čuli, Novi Sad pesničku prestonicu i panoramu Pesnici Novog Sada u izdanju Društva novosadskih književnika. Poezija mu je prevođena na mnogobrojne jezike, učestvovao je na međunarodnim književnim pesničkim festivalima, a i dobitnik je mnogobrojnih nagrada za književnost i prevodilaštvo. Jedna posebna je odlikovanje Zlatna medalja za zasluge, izuzetne zasluge u kulturi. Zoran Đerić. Hvala. Čuje se. Ja ću da pročitam uvodnu napomenu za ovaj almanak drame Društva novosadskih književnika. Ajde da čuje. Od antičkih vremena do danas dramaturgija bila i jeste pojam koji označava istovremeno pisanje drama, odnosno dramsku književnost, ali i njihovo pripremanje i postavljanje na pozorišnu scenu. U svakom leksikonu ili rečniku stranih reči naći ćete definiciju pojma dramaturgija. Dramska književnost, pisanje drama kao prva, a druga je veština izgradnje dramskog dela i njegove pripreme za izvođenje na sceni. Od Aristotela do danas ključno delo za izučavanje prirode drame je njegov spis Poetika, a jedan od tekstova koji je meni bio nekada važan, to je tekst Poetike Zapada Lubomira Doležala. Dramaturgija se izučavala kao teorijski predmet pre svega, a potom i kao praktični među onima koji su dramaturgiju odabrali kao svoj poziv i zanimanje. Ovaj predmet se dakle izučava najpre kao istorija umetnosti uopšte, istorija poetika, različitih pristupa i iskustava u teoriji, podjednako književnosti i umetnosti, a potom i primenjuje u praksi pri rešavanju različitih dramskih situacija, izgradnje likova i radnje, kao na papiru, tako i u tekstu, a kasnije prilikom inscenacije pojedinih dramskih dela na nekoj od pozornica. U ovom almanahu su, preskačem jedan deo, u ovom almanahu su drame ili dramatizacije članova Društva novosadskih književnika, koji su prevashodno prozni pisci, ali su se ogledali i u dramskoj formi, kao Sava Damjanov, Franja Petrinović, Đorđe Pisarev, Vladimir Pištalo, odnosno pesnici Ivan Negešorac, Zoran Đerić i Saša Radonjić, koji su napisali izvorno drame, koje su u ovom almanahu prvi put objavljene. Većina ovih drama i dramatizacija su premijerno izvedene u srpskim pozorištima, Srpsko narodno pozorište, Pozorište mladih u Novom Sadu, Narodno pozorište Toša Jovanović u Zrenjaninu, Narodno pozorište u Kikindi, Brod teatar u Novom Sadu, a i neke tek čekaju inscenaciju. Najmlađi u ovom izboru su novosadski dramski pisci Tijana Grumić i Filip Grujić, čiji su dramski tekstovi već dobili najprestižnije nagrade i postavljeni u više narodnih i gradskih pozorišta, Narodno pozorište u Beogradu, Ustanova kulture Vuk Karadžić u Beogradu, pozorište Bora Stanković u Vranju, Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu, Gradsko pozorište u Čačku, pozorište Atelje 212 u Beogradu, Malo pozorište Duško Radović
u Beogradu, Kraljevačko pozorište, Narodno pozorište Leskovac, Narodno pozorište u Somboru, Slovensko narodno pozorište, Gledališće u Novoj Gorici, Bitev teatar u Beogradu, Pozorište mladih u Novom Sadu, Dorćolsko narodno pozorište, Uvidek i Sinhaz, i učestvovali su na Sterinom pozorju kao i na drugim pozorišnim festivalima u Srbiji i okruženju. U dodatku su 2 dramska teksta, Gorana Ibrajtera i Sonje Mandžić, koji još uvek nisu članovi Društva novosadskih književnika, ali su novosadski autori prevashodno dramske preokupacije, tako da im je mesto u jednom ovakvom almanahu. Evo, imat ćemo priliku da porazgovaramo sa 4 autora, odnosno 5, tako da različite su angažmani njihovi ovde. Pored originalnih drama imamo i 2 dramatizacije. Tako da ja molim Natašu da sad najavi prvog sagovornika. Ovde sa nama je Ivan Negrišorac, predsjednik uređivačkog odbora Srpske enciklopedije i predsjednik Matice Srpske. Redovni je profesor Filozofskog fakulteta gde predaje teoriju književnosti i kreativno pisanje poezije. Objavio je knjige pesama za koje je dobio prestižne nagrade. Od radio drama ističu se Fredi umire, Kuc kuc, od pozorišnih drama Istraga je u toku, zar ne, Vidiš li svice na nebu, i takođe ima kritičke studije. Povodom nagrade Žička Hrisovulja, Dragan Hamović je priredio zbornik kritičkih radova Ivan Negrišorac, pesnik 2012. A u almanahu DNK drame prisutan je sa dramom Rešetke. Ivan Negrišorac, izvolite. Dobroveče. Ja sam bio uveren da će večeras biti promocija ovog zbornika. I mi smo bili uvereni. Da ću vidjeti i tekst i da vidim kako to sve izgleda, ali da, evo, najavljuje se. Ono što bih mogao sad da kažem večeras pred vama, nešto prosto o tome kako vidim načelno dramsku situaciju i uopšte dramski tekst unutar onih žanrova kojima se ja bavim. Ja nisam primarno dramski pisac, mada sam posezao za tom formom onda kada mi se ona sama nametnula. Ali nametala mi se i u drugim žanrovskim strukturama koje sam negovao, u romanu koji sam napisao, koji nosi podnaslov scenski roman. Zapravo postoji jedna izrazita dramska okosnica ovog romana koja onda omogućuje da se roman razlistava i kao ovim narativnim sekvencama i kao ovim eseističkim, recimo, tako da nije drama tu nevina, da tako kažem. Ali i u mojoj poeziji dramske situacije su vrlo važne, jer one onda definišu unutar poema, opet koje sam ispisao, recimo poeme o Matici Srpskoj i Matični mleč, tu ima niz dramskih situacija koje su zasnovane na antitetičkim odnosima nekih ljudi i njihovih glasova koje sam onda postavljao unutar pesama koje veoma često funkcionišu kao neka vrsta diptiha. A ovaj tekst Rešetke napisao sam zapravo kao monodramu koja pozicionira onda jednog subjekta koji je sav razjeden raznim oblicima tih korozivnih nanosa svesti koji nam dolazi iz svakodnevice 20. i 21. veka, koji subjekta dovode u krajnje nestabilno stanje, tako da on više ne zna ni ko je ni šta je. Pošto nam se to svima dešava, ja se samo nadam da će možda ovaj tekst naići na neko čitanje koje će podrazumevati razumevanje. Možda i neće, ništa me ne bi čudilo, ali kad pišemo tekstove, pišemo, čini mi se, Franju, jedino sa nadom da će to neko pročitati i ništa, nikakva druga satisfakcija nam možda i nije neophodna. A kad neko pročita i kad nešto još
prokomentariše, onda nam se čini da možda ti sati, da ne kažem dani, da ne kažem i godine koje smo uložili u svet literature, da ne kažem ceo život, da je možda sve to imalo nekog smisla. Kada ovako pobelimo kao Giga i ja, onda možemo da podvučemo crtu, a i Franja je tu. Da Bog sačuva i sve deca nekadašnja, jučerašnja, tako reći. Onda to podlačenje crta nekako je ispunjeno, razume se, melanholijom, ozbiljnom melanholijom, ali čini mi se da je možda sve to imalo nekog smisla. Bar dok smo živi i dok još možemo pero da držimo u rukama, meni se čini da imamo razloga za optimizam. Izvinjavam se zbog ove kapi melanholije, ali evo to pokušavam da osvežim ovim osmehom koji nije baš previše izraz radosti. Hvala vam na pažnji. Hvala Neglišorcu. Samo da podsjetim prisutne, oni koji ne znaju, Neglišorac je jedan period svog života bio dramaturg na Radio Novom Sadu i tada, pretpostavljam, je i krenulo to interesovanje za radiodramu i on je imao nekoliko radiodrama, posle je objavio i knjigu drama Frede laku noć, ili tako? Frede laku noć, da. To je Dragoslav Mihajlović. Kako se zove tvoje? Fredi umire. Neki Fredi je bio. To su dve radije. I Kuckus, da. Eto, pobrkao sam, izvinjavam se. Ti si objavio jednu knjigu drama, koja nije izvedena. Dve, ali ta nije izvedena. Jedna je izvedena u jednom amatarskom pozorištu, a druga je, s obzirom da je reč o drami identiteta u Crnoj Gori, to neće ni jedno pozorište da izvede, to se podrazumeva. Dobro. Ta je drama napisana još 2006. godine, pre nego što je došlo do odvajanja. Do drama identiteta. A drama identiteta se onda dalje nastavljala, ali to, razume se, neće niko igrati. To mi je jasno da dobro. Hvala ti. Ako bude, ne znam da li hoćete još da pričamo, možemo? Ja ću preći kod Nataša. Ti pređi kod Nataša. A sad bih molio Natašu da najavi sledećeg autora. Goran Ibrajter, pesnik, dramaturg i publicista. Bio je član žirija na nekoliko pozorišnih festivala. Nagrade za savremeni dramski tekst na 5. Međunarodnom Kikinskom pozorišnom festivalu. Takođe, nagradu za adaptaciju na susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine u Staroj Pazovi. Kada su dela u pitanju Kardanus, drama 2007. Srce više nije moje 2014. Gospodin Mokinpot 2019. Takođe pesnik, dakle pesme Eleazarove, Stihije, Jaje i Miletska beležnica. Goran Ibrajter za sve vas, izvolite. Klecuju mi kolena kad stojim, ovako mi je lakše. Ja sam imao priliku da vidim ovu dramu Srce više nije moje u izvođenju jednom novosadskom. Posle toga je bila izvođena u Bjeljini, ili tako, to je bilo, još uvek se igra. Evo, pre neki dan sam upoznao glumce koji igraju u toj drami. Sticam okolnosti, pošto je Bjeljina gostovala u pozorištu mladih sa predstavom Hasanagenica. Ovde je odnosno bit će u Almanahu, koji još nije tu, upravo ta drama Srce više, tako beše, Srce više nije moje. Goran je, kako sam ga ja upoznao, ušao u svet kulture, pre svega kao čovjek pozorišta, i onda nije neobično da se dosta rano zainteresuo za dramu, a posle toga i usavršavao u tom pravcu, a poezija je bila tako jedno vreme u drugom planu, pa sad povremeno izbija u prvi plan. Goran je radio i nekoliko dramatizacija koje su izvođene uglavnom amaterskim pozorištima i to sa uspehom. Čak i u jednom od tih pozorišta i režirao jednu od tih svojih predstava. Tako da nesumnjivo da ima dugogodišnje već
iskustvo u radu na dramatizacijama i u pisanju drama i kao direktor pozorišta u Zrenjaninu, u biranju repertoara, u postavljanju nekih drama, tako da je on u višestrukoj funkciji i mogli bismo da ga pitamo upravo o tom njegovom iskustvu dramaturga, odnosno pisca drama. Dobro večer. Pre svega bih hteo da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da sam zastupljen u ovom almanahu, jer je to almanah novosadske drame, novosadskog dramskog pisma. Ovde su pred nama dve knjige, Novi Sad, zavičaj dečje pesme i Novi Sad, prestonica poezije. Smatram da je Novi Sad takođe i kad je srpska drama u pitanju takođe i prestonica drame, da ne govorim sad o Jakimu Vujiću, o Steriji, o Nušiću koji je takođe ostavio trag u Novom Sadu i zbilja je čast i zadovoljstvo biti zastupljen u jednom ovakvom zborniku. Tim pre što čini mi se da kod nas dramsko pismo nije, neću da kažem nije nikada, ali uvek je nekako bilo u drugom planu, nikada nije do kraja došlo do izražaja. Nikad kod nas dramski pisac nije tretiran u, da tako kažem, punom sjaju, kao ravnopravan činilac književnosti. Naravno, postoje izuzeci koji su vrhovi dramskog pisanja kod nas i oni se izdvajaju, ali nekako je drama uvek posmatrana kao više neka vrsta primenjene književnosti, a ne nije tretirana i sa tog, da tako kažem, literarnog književnog aspekta. To je jedna dimenzija priče. Druga je, i na to bih hteo da ukažem, da danas položaj dramskog pisca kod nas nije baš slavan. Evo, tu je Tijana koja je po meni najautentičniji dramski pisac od svih nas koji večeras učestvujemo u ovom programu. Na svu sreću, Tijana je igran pisac i na svu sreću, kažem, zaista, jer je zbilja i, u stvari, nije dobro reći talentovan, ona je već dokazani pisac sa brojnim kvalitetima zbilja. Međutim, ono što hoću da kažem, kod nas sad je u dominantnoj poziciji nešto što se zove rediteljsko pozorište, ali shvaćeno na ovako jedan naš način, gde su reditelji na sebe preuzeli ulogu apsolutnih tvoraca dramske pozorišne predstave, što se, kad je reč o predlošku, ogleda u tome da su često skloni da izmasakriraju dramski tekst, da ga potpuno preobrate i mi ponekad postavimo pitanje, pa zašto radite taj tekst, zašto ne napišete svoj, uradite nešto potpuno novo, svoje, ako već hoćete da plasirate jednu ideju, nemojte se pozivati na tekst od kojeg na kraju krajeva ostane malo toga. Mislim da Tijana, ti nisi imala baš tu nesreću da te tako interpretiraju, ali to je dosta čest slučaj i hoću da ukažem upravo na to da kod nas dramski tekst kao u krajnjoj liniji osnova od koje se polazi u građenju pozorišne predstave nije dovoljno vrednovan. Evo, Zoran je rekao da sam ja izvesno vreme proveo na čelu Zrenjaninskog pozorišta i znam da sam bio zapanjen činjenicom, moramo pričati malo i o tom materijalnom aspektu, da su honorari u to vreme, to je početak 2000-ih, za dramski tekst
bili na nivou autora muzike u predstavi, a to je nekako autori muzike su najmanje plaćeni, pa onda dramski pisci. Dakle, dramski tekst je bio mnogo manje cenjen u tom finansijskom smislu od, recimo, izrade scenografije, od neizrade, kreacije kostima, scenografije i tako dalje, a o rediteljima da i ne govorim. To samo govori o tretmanu dramskog teksta kod nas i eto, o toj, ajde da kažem, dominaciji, rekao bih, kvazi ili pseudo rediteljskog pozorišta. To nisam pričao o svojim dramama i onome što sam ja radio, ali evo, volio bih prosto neki svoj kredo da kažem ukratko. Kad pišem za pozorište, naravno koristim se nekim iskustvima upravo tog nekog svog menadžerskog učešća u pozorišnom životu. Učio sam od ljudi koji su zbilja dugo vremena proveli u pozorištu, ostavili traga i ono što sam najpre od njih usvojio jeste činjenica da je jedan od najbitnijih segmenata pozorišta publika. I uvek sam se trudio da ono što pišem i ono što bi trebalo da se na osnovu toga desi na sceni bude uzbudljivo za publiku, da ono što je izvedeno na sceni bude nešto što se tiče, suštinski tiče onih ljudi koji predstavu gledaju. A da li bi vam nešto rekao o ovoj drami Srce više nije? To je komedija? Nije. Srce više nije moje, duo drama i radnja se dešava u Bosni. Eto, sudbina prosto te drame igrana je 2 puta u Novom Sadu i sada, ti si rekao, u Bijeljini još uvijek je na repertoaru. U pitanju je jedna noć koju provode bivši muž i žena, on je Srbin, ona je muslimanka, rat ih je odveo na različite strane. U toj duodrami sam pokušao da se pozabavim sudbinama malih ljudi u velikim istorijskim događajima, o ranama koje ti veliki istorijski događaji pre svega ostavljaju na tim malim ljudima. Hteo sam da ta predstava u publici izazove i smeh i suze. Gledajući reakcije publike, vrlo sam predan gledalac svojih predstava, kao poneki ovde u publici budućih učesnika. Bilo je i smeha i suza i to mi je drago. Zato kažem, važna mi je uvek reakcija publike. Naravno, kad to kažem, ne mislim na onaj nivo zasmejavanja, zabavljanja, jeftinog zabavljanja publike, ali mislim da zbilja pozorište, kao i umetnost uopšte, treba da se tiče i onih koji su primaoci te ili recipijenti ili kako god umetničkog dela i to je nešto od čega prosto ne mogu da odstupim. Moram sad i to da kažem, svedoci smo, govorit ću pre svega o pozorištu, nečega što bih ja nazvao nekom nasilnom estetizacijom, pokušajem da nam se plasira neka visoka umetnost i na kraju kad izađete se predstave pitate se šta ste gledali, pitate se da li ste baš toliko glupi da ne razumete ono što je reditelj ili neki autor hteo da vam kaže. Naravno, estetski princip jeste, estetski kriterijumi jesu nešto što mora biti osnova, ali zbilja sad ne znam, sad se upetljao, ali govorimo o istinskim estetskim kriterijumima, ne o
pseudo varijantama ili pokušaju da nam se nešto plasira kao vrhunski estetski domet, da pri tome to nije to. Hvala ti, Gorane, u očekivanju almanaha. U sad ovoj mojoj zabuni sopstvenoj pitate se kako ovaj čovjek uopšte može nešto da napiše što bi iko razumeo. Hvala vam. Hvala. Ovde sa nama je i Franja Petrinović. Pre svega... Ne. Može Tijana prvo. Na neki način ju je i najavio Goran Ibrajter, ali da kažemo Tijaninu biografiju. Dakle, Tijana je otpočela tokom osnovnih studija svoj profesionalni angažman, a kao predstavnica fakulteta učestvovala je na više pozorišnih festivala u državi i inostranstvu. Kao studentkinja dramaturgije, Tijana Grumić je učestvovala u radu na predstavi Šta je ona kriva, ništa ona nije kriva, a ostvarila se kao saradnica rediteljke Anđelke Nikolić. Predstava je realizovana adaptacijom nagrađenog teksta Vesne Perić za društveno angažovanu dramu, a premijerno je izvedena na sceni Bitev teatra 2015. godine. Tijana je kasnije ostvarila saradnju sa omladinskim pozorištem Dadov, a pored autorskih dramskih tekstova 4 boje 5 pištolja i Krofne ljubavi još ponešto, uradila je adaptaciju romana Oliver Twist, Charlesa Dickensa, te književnog dela Jasminke Petrović Ovo je najstrašniji dan u mom životu, koja je predstavljala njenu diplomsku predstavu. Takođe komad rađen prema tekstu Tijane Grumić, Ko još jede hleb uz supu, premijerno izveden na sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić 2016. godine kao ispitna predstava rediteljke Tare Manić, a sredinom novembra iste godine gostovao je na studentskom festivalu u Moskvi. Predstava Carstvo mraka reditelja Igora Vuka Torbice, za koju je Tijana Grumić uradila dramatizaciju dela Lava Nikolajevića Tolstojeva, premijerno izvedeno u Narodnom pozorištu u Beogradu 2017. Tokom 2018. premijerno su izvedena 3 komada Tijane Grumić, Kepler 4526, Moćni rendžeri ne plaču i Stvaranje čoveka. Početkom naredne godine u Srpskom narodnom pozorištu započete su probe predstave Najusamljeniji kit na svetu po njenom tekstu, a u režiji Zijaka Soholovića. Nešto kasnije u aprilu 2019. premijerno su izvedene 3 predstave čiju je dramatizaciju radila Tijana Grumić na scenama Narodnog pozorišta u Subotici, Kraljevačkog pozorišta i Pan teatra. U oktobru 2019. posle višegodišnjeg renoviranja ponovo je otvorena zgrada pozorišta u Vranju, a istog meseca premijerno je izvedena predstava Nečista krv u dramatizaciji Tijane Grumić i režiji Juga Đorđevića. U martu 2020. na sceni Srpskog narodnog pozorišta postavljena je predstava Ko je ubio Janis Joplin prema originalnom tekstu Tijane Grumić u režiji Sonje Petrović. Pored pozorišnih ostvarenja, Tijana je učestvovala u pisanju scenarija za kratkometražni film Vrtlog, rediteljke Emilije Gašić, koji je uvršten u zvanični program festivala Makabro u Meksiko City u avgusta 2017. Dok je naredne godine prikazana ekranizacija drame Biljane Srbljanović, Beogradska trilogija, čiju je adaptaciju radila Tijana. Dobitnica je više nagrada za tekst i dramatizaciju. Za sve vas, Tijana Grumić, izvoli. Hvala. Pre nego što nam Tijana kaže, ovo nije potpuna biografija, zato što među vremenu su objavljene i igrane i neke druge, njene drame i adaptacije i dramatizacije. A ja samo da kažem kako sam ja upoznao Tijanu. Pre prilično godina, kad sam bio u Sterinom pozoriju, radili smo neke dramske radionice i tada su čitali studenti dramaturgije svoje dramske tekstove i tu je među njima bila i Tijana koja je studirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu i neobično mi se dopala ta njena drama i ja sam je tad pozvao da pošalje tekst za scenu. Tako da i od tada, evo već dosta dugo, neverovatno brzo i uspešno Tijana je ušla u
naš pozorišni život i zaista mi je drago što sam bio u prilici čak 3 njena teksta u Srpskom narodnom pozorištu, ne ja da postojim, ali za mog rukovođenja da se postave. I evo sada, poslije nekoliko meseci, ova Janis Joplin obilazi svet i svugde je bila, već ne znam, preko 20 nagrada do sada dobila, zaista zapažena prava hit predstava i glumci iz te predstave pokupili sve moguće nagrade, ne samo znači pisac. I malo pre smo pričali, Tijana kaže, eto ja sam sad uspela da glumicama, posebno mladim, omogućim da dobiju velika priznanja, znači i na festivalima i što je jako važno zato što očigledno da su sad glumice dobile svog pisca. U ovom našem almanahu, kada sam želeo da dokažem kolegama iz upravnog odbora da nam je potreban almanah drame, morao sam da pokažem da imamo i dramske pisce u Novom Sadu. Tijana je rođena u Novom Sadu, iako sada živi uglavnom u Beogradu, ali je ona prisutna na sceni i bila je, znači, od ranije ovde prisutna i dobila je i nagradu Mihizovu, jednu od najvećih za dramske pisce i naravno bila je na Sterinom pozorju nekoliko puta. Se nadam da će dobiti i Sterinu nagradu, vrlo brzo. To je sad? Odlično. To je sad završeno pre nekoliko dana. Da. Znači, Tijana zaista ima, iako je vrlo mlada, ima zapažen opus i veliki broj nagrada. Drama koju je na moj predlog poslala za ovaj almanah, je li izvođena do sada? Uzmi, molim te. Izvođena je kao deo triptiha o radnicima kad se otvaralo Gradsko pozorište u Čačku, ali posle taj tekst sam ja doradila, tako da samostalno nikad nije izvedeno, u stvari, da nikad nisam videla Zvezde se zove tekst i da, izvođen je jedino u okviru tog triptiha. Ja sam želeo da predstavim što više dramskih autora naših članova. Tijana je također naš član od nedavno. Kada sam je pitao za to i predložio upravnom odboru, oni su se svi složili i zaista možemo s ponosom da kažemo, ona je naš najmlađi član, ali je izuzetno aktivna i pravi predstavnik upravo ovoga o čemu mi pričamo večeras. Možda da nam kažeš to neko svoje iskustvo, ti si svoj život posvetila i posvećuješ pisanju drama, dramatizacije, adaptacije. Radila si sa mladim autorima, rediteljima, ali isto tako i sa nekim poznatim, značajnim. To neko tvoje iskustvo, znači pisanje drame i postavljanje drama na scenu. Da, pa ja sam isključivo dramska spisateljica u suštini, ja nisam se nikada bavila nikakvim drugim formama književnosti, tako da moje jedino iskustvo sa pisanjem jeste kroz pisanje za pozorište i u tom smislu jeste retko ono što je gospodin Šaponja rekao na početku, da se drame štampaju i objavljuju, jer su one uglavnom namenski pisane za scenu, tako da baš sam zahvalna na ovome, jer često kada me ljudi pitaju gde mogu da čitaju moje drame, to obično bude moje slanje na mail nekome ko je zainteresovan, ali eto, ovo je prilika da se neke drame objave ili dramatizacije, osim scene i eto, u slučaju dobijanja Mihizove nagrade, gde je jedan deo nagrade i štampanje knjige, to su nekako te retke prilike kada se drame i štampaju i jesu za čitanje. Mada je često, dok sam, odnosno pišući drame, često sam nailazila na komentare gde se ljudi pitaju da li su moje drame više za čitanje ili za postavljanje i to jeste i ono o čemu je Goran pričao, da reditelji imaju te tendencije danas da potpuno dekonstruišu neke posebno klasične tekstove i onda mislim da je neka nova generacija pisaca koje pripadam i ja otišla onda u neku drugu krajnost gde već sami tu formu dekonstruišemo i gde ispitujemo neko formalno oblikovanje drame kako bismo valjda predupredili te reditelje u tome što rade, ali ja sam imala tu sreću i da se moje drame, sve koje sam do sada napisala, i postavljaju, ali s druge strane i da sarađujem sa nekim mladim, uglavnom rediteljima koji razumeju tu poetiku i koji na neki način to dobro, čini mi se, eto meni, postavljaju na scenu. I tu pre svega mislim na Juga Đorđevića sa kojim sam najčešće sarađivala. Doduše nije radio 3 moje teksta u SNP-u, nije ni jedan u njegovoj režiji, ali često smo
sarađivali zajedno tokom našeg profesionalnog života i nekako smo i sazrevali umetnički zajedno, tako da mislim da se tu razumemo, ali s druge strane bilo je i primjera kada su neki stariji reditelji, stariji od mene, gde se mi generacijski razlikujemo, postavljali predstave, tako da sam skoro baš imala iskustvo, najusamljeniji kit na svetu je pisan baš za SNP i režirao ga Zijek Sokolović, a sada je, to je bilo pre već sada 3 godine, a ove sezone je postavljen isti tekst u Novoj Gorici, u Sloveniji, gde je jedna rediteljka mojih godina postavljala i mogu da kažem koliko su primetne te razlike kada neko ko mi je generacijski blizak radi na ovim tekstovima i bori se sa tom formom koja je netipična i nije nekako konvencionalno dramska. Tako da, ali s druge strane, da, ja kada pišem nekako ne obraćam pažnju na to kako će to izgledati na sceni, jer prosto prepuštam tu stvar reditelju i njihovom izrazu, pa sad, ako nam se poetike nekako poklope, to ispadne dobro, nekad više, nekad manje, ali sam, da, imala dosta sreće u postavljanju mojih tekstova na scene i u tome i da budu postavljeni ili u tome kako su postavljeni. Ali s druge strane imam iskustvo rada i u poslu dramaturga, tako da i tu vidim koliko su te razlike prisutne kada se radi i na tuđem tekstu, na nekom konvencionalnom dramskom tekstu i kako sazrevam i kako više radim i što više iskustva imam, nekako sam i manje osetljiva na to kada se rade intervencije na mojim tekstovima, kada ih reditelji postavljaju u nekom smeru koji možda za mene nije bio očekivan, ali prosto to je deo posla i u tom smislu sam spremna na takve stvari. Nekada ti eksperimenti ispadnu dobro pa se i sama iznenadim, ali da, ta praksa dramaturška mi je dosta pomogla u tome da budem otvorena za neke nove pristupe mojim dramskim tekstovima originalnim. Malo pre sam pomenuo i Janis Joplin i nevjerojatan uspeh te predstave. Meni se čini da pre svega da je tu srećan sklop sa rediteljkom, Sonjom Petrović, ali isto tako i cela ekipa, kako glumačka, tako i ona muzičko-izvođačka, koja je zaista od početka disala kao jedan i tačno se vidi da oni žive tu predstavu i zato ona nevjerojatnom energijom osvaja publiku gde god da se igra, kako na našoj sceni, tako i na gostovanjima. Malo pre smo pričali o tome kako je izuzetno dobro primljena u Drezdenu, nemačkoj publici, kako je i nemačka publika reagovala skoro na istim mestima kao i naša publika, što znači da dramski tekst ima neki univerzalni jezik koji može da funkcioniše bez obzira na kojoj sceni i da je bitan, znači, kao mehanizam koji će pokrenuti mlade ljude, pre svega u ovoj predstavi, da igraju nešto što možda nisu ni razumeli u početku. Jer Janis Joplin je pre svega mit jedne druge generacije. Kako si se sa tim likom snašla? Da, pa Sonja Petrović koja je režirala taj komad jako dugo je želela zapravo da radi predstavu o Janis i dok su se sklopile nekako sve kockice u smislu da smo našli i producenta i u tom smislu je nama obema bilo drago da je to baš SNP, ali i nismo želeli da pravimo nekako ni jedna ni druga neke kompromise u radu na toj predstavi. Obema nam je to bilo izuzetno važno i često smo polemisali pre samog početka procesa o tome ko će biti ekipa te predstave i mislim da ono što ste i vi sada rekli, da je to i bilo presudno što smo mi generacijski svi bliski jedni drugima, studirali smo zajedno ili smo se sretali ako ništa drugo na akademiji i mislim da neka vrsta tog generacijskog razumevanja jeste mnogo donela i tom procesu, pa na kraju i predstavi. S druge strane, mislim da je Sonja našla jako dobar ključ za čitanje baš moje poetike, koja često ume da bude zamka za reditelje, time što je dvema glumicama dala da igraju Janis, gde postoje prosto ti pripovedački, gotovo epski narativi u samom tekstu i s druge strane postoje neke dijaloške scene, tako da mislim da je to rediteljsko rješenje zapravo otključalo taj komad i oživelo tu predstavu. I super je bilo to što postoji jako mnogo knjiga i literature, izjava o Janis Joplin, ali od strane drugih ljudi. I onda smo i Sonja i ja razmišljali o tome koliko je pozorište zapravo pravi medij da se priča ta priča, jer jedino u pozorištu ona može biti ispričana od strane same Janis Joplin. I u tom smislu ona nadilazi nekako okvire njene biografije, iako sam se ja naravno vodila mnogim stvarima iz njenog života i nekim
faktima i faktografskim podacima, ali ona priča i priča o jednoj devojci iz neke male sredine u kojoj nailazi na nerazumevanje te sredine upravo zbog toga što se bavi nečim što niko od nje ne očekuje. I u toj ekipi, kada smo radili predstavu, svi smo bili mlađi od 30 godina u tom trenutku i sve nas 4 devojke, rediteljka Sonja Petrović, ja i 2 glumice, Bojana Milanović i Sonja Isailović, smo bile odrastale u provinciji, u nekom malom mestu i pokušavale da se bavimo umetnošću, što često nailazi na nerazumevanje okoline. Tako da i nama lično priča Janis Joplin bila važna. A posle su zapravo, često se ljudi pitali to kako se zašto nas interesuje priča neke druge generacije, priča koja je toliko daleko vremenski od nas. I često sam recimo dobijala pitanje o tome zašto, na primjer, nisam pisala o Amy Winehouse, koja je to nekako i priča naše generacije. I ja sam onda pomislila, ali ista stvar se desila Amy 50 godina kasnije, potpuno ista stvar. I u tom smislu Janis je nekako paradigma te tragedije, ne samo žene, nego i umetnice, jedne mlade osobe koja je poklekla pod pritiskom okoline. Tako da, da, publika sjajno reaguje zbog energije koju ima ekipa u toj predstavi. Ja sam recimo, to je bila anegdota sa jedne predpremijere koju smo imali, gde je došla jedna generacija glumaca sa Akademije u Novom Sadu. Jedan dečko je sve vreme igrao uz predstavu. Ja sam pomislila, on sve zna o Janis Joplin i sada imam tremu šta će da kaže posle toga. On se javio da podeli neke komentare s nama posle i rekao je, ja nikad nisam čuo za Janis Joplin pre nego što sam došao u ovu salu, ali sad je obožavam i jedva čekam da istražim više o tome. Tako da očigledno ta stvar dopire i do ljudi koji nisu ni upoznati čak, ali ni vezani za lik Janis Joplin. Evo nešto se... Janis Joplin. Janis se javlja. Janis Joplin. Mala je opština Čoka. Još nešto sam hteo da te pitam, pošto nedavno smo imali priliku da vidimo jedan zajednički rad, a pomenuo si i da je ove zvezde da su iz jednog triptiha, a ovde je u pitanju bila Mileva Marić i projekat koji je Sterino pozorje naručilo od 4 ili 5? 5. Minja, Olga i ja iz Srbije i Vedrana Božinović, Vedrana Klepet. Da. 5 autorki iz dramaturškinja i dramskih pisaca. Kako je bilo to? Kako ste to radili? To je bilo vrlo uzbudljivo i zanimljivo zato što je svaka od nas kada smo se sastali, kada smo dobile temu, imala potpuno neki drugačiji ugao gledanja na to. I u tom smislu je odmah bilo lako u startu jer nije dolazilo do nekih sukoba ili želja da se piše na isti način ili o istoj temi. Tako da u tom smislu je svaka našla neki svoj autentičan izraz, ali je to naravno bilo Jeleni Kovačić koja je radila dramaturgiju, čini mi se najteže, onda pomiriti svih tih 5 tekstova koji su zapravo celine za sebe. I u tom smislu možda bi bilo lakše da smo malo više radile zajedno i u procesu pisanja, što opet ne znam kako bi funkcionisalo, jer pisanje jeste neka stvar koja je intimna do tog trenutka kada dođe u proces proba ili do postavke na scenu, ali jesmo našli neke uglove gledanja na Milevin život i stvaralaštvo takve da smo pokrile razne stvari iz njene biografije, ali i njihove veze sa današnjim trenutkom. Tako da mislim da je ta predstava i da je Jelena to jako uspešno povezala i da ona jeste i aktuelna u neku ruku koliko je i neki istorijski pregled života te žene i da je Anica Tomić to isto rediteljski na vrlo zanimljiv način postavila na scenu. Tako da bilo je dosta zanimljivo iskustvo, možda bi sa ovim znanjem sada, možda bismo malo drugačije pristupili procesu rada, ali i dalje mislim da je bilo uzbudljivo što je na takav način rađena ta predstava. Hvala. Evo, da li ima neko pitanje? Ili... Hvala vam. Hvala ti. Hoću da kažem jednu stvar. Verujte mi je reč, Tijena je nastavak jednog niza naših dramskih pisaca kod kojih je postignut jedan vrhunski spoj, znači literarne vrednosti dramskog dela i dramske potentnosti, počeo od Nastasijevića preko Simovića, Milene Marković i ja Tijenu zaista smatram sledbenikom. Hvala vam mnogo. Hvala.
Hvala Tijana. Pre nego što čujemo Franju Petrinovića, ja bih voleo samo da otpeva, nego da kažem da je ovde u ovom almanahu napravljeno nešto što je drugačije u odnosu na ove druge almanahe. Nije azbučno ređeno, nego se išlo hronološki. Tako da je prvi autor, odnosno njegova dramatizacija u almanahu Sava Damjanov i njegova Misterija Koder, koju je dramatizovao i režirao Ivan Pravdić. I ona je bila izvedena nedavno, možda pred par meseci. A drugi autor u našem almanahu je Ivan Negešorac, a Franja Petrinović je takođe prisutan kroz dramatizaciju koju je uradio reditelj David Alić. I ta predstava se sa uspehom igra već koliko, 2-3 godine. Srpsko. Hoće, nego sam hteo samo kao mali uvod. Nataša, predstavljaj. Franja Petrinović. Književnik kritičar i urednik književnih časopisa, pre svega romanopisac i publicista. Tako je. Dakle, evo spomenuću nekoliko romana: Almaški kružoci lečenih mesečara, Popravljač ogledala i Konačni izveštaj ravnoteži. Što se nagrada tiče, ima ih dosta, a među poslednjima je Teodor Pavlović, Banatskog kulturnog centra, pa izvolite, Franja Petrinović. Ajde, Đerić. Ne volim ja mikrofon. Aha, dobro, ti si. Ali snima se. Bilo bi dobro. Zašto sam to hteo da kažem? Zato što nisam, pošto nemamo sada almanah, a Nataša nije imala, akcenat je bio u almanahu, u biografijama upravo na tom scenskom, izvođačkom. A mi znamo Franju Petrinovića kao proznog pisca i pripovedača. A posljednjih nekoliko godina mogli smo da se uverimo da njegova proza i tekako ima dramski potencijal, iako je on u početku odbijao da prizna da njegova proza može da se dramatizuje. Pre nekoliko godina mi smo došli na ideju u Srpskom narodnom pozorištu da predstavimo nekoliko savremenih novosadskih autora. Nije to trebao da bude triptih, ali nekako tako je u početku kao krenulo, a na kraju su se pokazali odvojeno ti segmenti. Naime, kao novosadski neki krug odlučilo se da se napravi 3 dramatizacije. Tu je Slobodan Tišma, Franja Petrinović i Đorđe Pisarev. Sve 3 dramatizacije su bile realizovane i realizuju se odvojeno i one sad funkcionišu kao samostalne predstave i to je bio neki pokušaj da krenemo sa tom dramatizacijom, odnosno afirmisanjem pisaca iz naše sredine, jer se pokazalo da ih nije bilo jako dugo na našim scenama, tako da je taj pokušaj već nekoliko godina bio primetan. Neki od njih se igraju sa većim uspehom, neke sa manjim. Nadam se da će u perspektivi biti takvih još dramatizacija i ne samo dramatizacija, nego igranja originalnih dramskih dela i da će se i uprave drugih pozorišta zainteresovati za savremenike, za pisce koji nisu po vokaciji dramski pisci, ali ako znamo kroz istoriju da neki od najizvođenijih autora u pozorištu nikad nisu napisali dramu, a bili su i dan danas nose mnoge repertoare, kao recimo Dostojevski. Sad da ne poredimo Franju i Dostojevskog, ali tu su, blisko su. Tako da mi je drago što je Gramatika poremećaja, knjiga koju je Franja Petrinović objavio u Kulturnom centru Novog Sada, našla odličnog čitaoca i čoveka koji je prepoznao njen dramski potencijal, a to je mladi reditelj David Alić, koji je uspeo zaista da iz tog ugla mladog reditelja i dramaturga pročita njegovu prozu i da na sceni uprizori nešto što prikuplja pažnju i starih i mlađih gledalaca, tako da predstava sa uspehom, evo već kažem 2-3 godine se igra na sceni Srpskog narodnog pozorišta.
bilo je i gostovanja. Na jednom smo bili zajedno prisutni u Irigu, u Srpskoj čitaonici, a drugo je bilo u Makedoniji na jednom međunarodnom festivalu gde je ova predstava igrana sa velikim uspehom. Početak decembra takođe je bila predstava na repertoaru, ja mislim sad pre nekoliko dana, 2. ili tako nešto, 3. Tako da ja verujem da će se predstava igrati i od Nove godine ili 4. Početkom decembra znam da je bila. Franjo, da li si video tu predstavu? Dobro, dragi prijatelji, ne znam šta je, Đeriću, tvoje pitanje, ali ajde da ja nešto pokušam da odgovorim. Evo ovako, ja imam, pretpostavljam kao i svi vi, jednu vrstu zbunjenosti pred svetom. Pred onim što se svima nama dešava u životima koji živimo. Mi pokušavamo na različite načine da odgovorimo na tu zbunjenost. Ja nikad nisam razmišljao da li odgovaram kao pesnik, da li odgovaram kao prozni pisac, da li to odgovaram kao dramski pisac. Dakle, nikad ja to smatram samo jednom velikim delom korpusa kako se mi branimo od naše zbunjenosti i od nečega na šta nemamo odgovor. A hteli bi da postavimo pitanja. Zašto ovaj svet tako izgleda, šta je to što nas zbunjuje i kako nas zbunjuje. Zaista sam ja možda mogao napisati dramski tekst Gramatika poremećaja, ali to ne bi bio moj pravi odgovor. Moj pravi odgovor na moju zbunjenost i na neku opštu zbunjenost je bio prozni tekst. I zaista, ja sad mogu da kažem hvala Davidu Aliću, ali ne kao reditelju. Pre svega kao čovjeku koji je pokušao to da pročita, da razume i da na drugi način na tu moju zbunjenost odgovori. Nisam siguran da ću sutra možda u nekoj dramskoj formi pokušati da odgovorim na sva pitanja koje nas muče. Nisam siguran. Nisam uveren da će to biti ni dobro. Kao što, poput mene skeptičnog, nisam uveren ni da to dobro odgovaram u prozi. Ali, dakle, hvala Društvu novosadskih književnika što je shvatilo da mi svi odgovaramo na jednu istu zbunjenost i jednu istu upitanost pred svetom na različite načine. I ja ne volim to da delim. Lepa je priča o pozorištu, ali evo kako je Đerić rekao da sam ja pružao otpor. Pozorište je jedna druga priča, a druga je priča naših tekstovi, druga je priča naših odgovora pred tim pitanjima i zbunjenja. Kad bih vam ja rekao koje pisce najviše volim, vi biste se zbunili i pitali me zašto vi volite Bertolda Brehta. Nemam ja odgovor na to pitanje. To je ta moja zbunjenost na koju je Brecht pokušao da odgovori. Eto, sasvim slučajno. I to je zapravo to. David Alić, dakle, ja ne mislim da sam dramski pisac, ali ne kažem da neću biti. Đeriću, predano mi je budućnost, valjda vidiš to. Da se slažete, Dragana. Tako je. Dakle, ko zna, možda ću i ja jednog dana na taj način odgovarati na zbunjenost sveta. Ja samo mogu da kažem da sam zaista zahvalan Društvu novosadskih književnika što je i tu vrstu almanaha uvrstila u produkciju, smatrajući da su to samo odgovori na ono što
literatura i treba da pokuša da odgovori na tu zbunjenost sveta. Svi mi odgovaramo na različite načine. Hvala, Franjo. Da li hoćeš još nešto da nam kažeš? Ja bih mogao ti postaviti više pitanja, ali znam da... Ja bih bio oduševljen, ali ne. Da, neću više. Hvala. Hvala. Nismo zaboravili još jednu dramatizaciju. U pitanju su dva naša pisca, Vladimir Pištalo i Nenad Šaponja. Evo, hoćeš ti najaviti nešto ili... A? Ne mora. Samo da kažem da je Vladimir Pištalo nedavno doživeo još jednu dramatizaciju koja je sa uspehom izvedena u Srpskom narodnom pozorištu. 31. decembra ove godine je bila premijera jednog segmenta u okviru Evropske prestonice kulture. To je bilo na Otvorenom ispod Petrovaradinskog mosta i ne znam ko je bio prisutan. Šaponja i ja smo bili i Vladimir Pištalo je bio. I zaista je bilo zanimljivo videti nekoliko hiljada Novosađana koji su sa pažnjom slušali deo drame o Tesli. Posle toga je u januaru ove godine ova predstava izvedena premijerno na sceni Srpskog narodnog pozorišta i to na velikoj sceni, znači za 1000 ljudi. I reč je u stvari o drami koju je po motivima romana Tesla među maskama napisao i režirao Nebojša Bradić. Ali pre toga imali smo ideju da postavimo jedan drugi tekst Vladimira Pištala, reč je o romanu Milenijum u Beogradu i te dramatizacije se poduhvatio Nenad Šaponja. Pa voleo da kaže nešto o tom iskustvu. Nešto pre toga, da kažem, ovo iskustvo tvoje knjige, ove što ne postoji, što svi to danas apostrofiramo, ali zaista ideja jeste, pričali smo da imamo jedan tangencijalni presek kroz savremenost. Naravno, proza, poezija, esej je bilo logično, ali drama, što je tehnički, nije to baš jednostavno staviti, recimo 20 drama u jednu knjigu, da to bude ovako nešto. Problem je bio i tvoj da nas ubediš da to ima smisla. U stvari, nema baš toliko mnogo dramskih pisaca. Tijana jeste dramski pisac, ne znam, Grujić jeste, ima ih to još nekoliko, ali većina nas ovde se ne bavi time, ne bavi se usko time ili se čudi, što bi Franja rekao, pokušava da odgovori na neku začuđenost, odnosno tvoju knjigu i ovaj naš sastanak danas odražava u stvari sadržaj tvoje knjige. Svi smo tu bliže ili dalje drami. Ja sam tu najdalje kao pesnik, kao kritičar, kao čitalac pre svega u stvari. Tijana je najbliže, potpuno u materiji, ali šta, mogli smo napraviti knjigu sa Tijaninim, možda ćemo jednom to i da uradimo, sa Tijaninim dramama ili sa Filipovim. Međutim, mislim da ova knjiga koju sam na određen način gledao, rukopis i video, knjiga se nalazi u prelomu i ja se nadam da će do nove godine da izađe, jeste u stvari jedan lep bedeker onoga što danas jeste dramski tekst ovde u Novom Sadu. Ništa ni više ni manje od toga. Znači nešto što će možda ponukati nekog upravnika, nekog pozorišta da nešto odigra ili neće, ili će biti samo zanimljiva stvar za čitanje, za nekakvo otkrivanje. Tako da to je svrha, a druga stvar, to mi je dao šlagvort Goran sa ovom, a takve sve ove naše knjige su u stvari longitudinalne, pokušavamo da napravimo ove jedna antologija Almanasi. A druga priča, nije antologija nego almanah, znači nekakav letopis. A druga priča jeste da pokušavamo da vidimo longitudinalno, dugovremenski, znači šta je Novi Sad od 17. veka do danas u poeziji, šta je u dečijoj poeziji, šta je u prozi. Sve te knjige smo objavili, ja više i ne znam koliko, ja mislim za ove 4 godine smo objavili nekih 13 ili 14 knjiga koje su svaka na svoj način fundamentalne. Čak smo imali i antologiju
novosadske rock muzike. Bogica Mijatović je pravio. Tako da možda, Gorane, ima smisla razmišljati o jednoj podebeloj knjizi Novi Sad kao dramska prestonica, recimo. To je svakako ide s ovim stremljenjima. Tako da, eto, a što se tiče pištala, ja sam tu pristupio kao čitalac, u stvari kada sam čitao zbog nekog, kao urednik, zbog nekog novog izdanja tu knjigu, otprilike otkrio sam ono što me nije zanimalo pri prvom čitanju. Video sam dramu, video sam to na sceni i video sam tačno, to ni autor naravno nije znao, pošto se ni on ne bavi ni dramaturgijom, prosto video sam stvar na sceni, pričali smo i eto, to sam nekako napravio po svom viđenju. Evo, hvala Nenadu na ovim rečima i ja sam im pretpostavio da će biti ovaj almanah možda najintrigantniji upravo zbog toga što i naši članovi, mnogi od njih nisu bili viđeni kao dramski pisci, izuzev ova... Vi ste gosti, vi treba da ćutite. Dok ne steknete puno pravo na glas. Šalim se. Ali eto, ipak imamo, ja verujem, i potencijal, upravo imajući u vidu Tijanu, Filipa, Sanju? Sanju, da. I Franju, ako se probudi, i Gorana koji je dramski pisac prevashodno. Da. Evo, ja ne bih mnogo da dužimo ovu našu priču, da se zahvalim svim učesnicima u ovom razgovoru. Nadam se da će se almanah drame uskoro pojaviti, pa da ćemo moći i da ga svima uručimo. A do tada zahvaljujem se, znači, i publici koja nas je pažljivo slušala i pozivam, a to će Nataša već da radi. Nešto iz mog scenarija, je li tako? Meni je preostalo da se zahvalim posebno Gradskoj biblioteci u Novom Sadu, koja nas podržava već 3 godine i duže u Nedelji novosadskih pisaca. Zahvalila bi se Gradskoj upravi za kulturu grada Novog Sada, najviše svojim kolegama, jer mislim da smo čuli mnogo dragocenih stvari večeras u vezi pretežno dramskog stvaralaštva i zahvalila bi se svima vama koji ste uveličali prvo veče manifestacije Nedelja novosadskih pisaca i pozvala bih vas da ispratite i naredne večeri. Dakle, sutra promovišemo antologiju Novi Sad zavičaj dečije pesme, koja je izašla iz štampe. Dakle, onda imamo u sredu na programu promociju Novi duhovni most, Novi Sad Njižni Novgorod. U četvrta nas čekaju promocija knjiga, novih knjiga, dakle članova Društva novosadskih književnika i u petak razgovor sa laureatom Radovanom Vlahovićem. Imaćemo i muzički deo večeri, Nemanja Nešić i Miloš Zubac, poznati novosadski umetnici. Hvala vam i prijatno. Doviđenja.